Došli moj novi video. U ovom videu igram Fall Dudes. Inače ovo je slično Fall Guysu. Ovo je ona nova igrica, ona glupa. Kako ovdje da prođem, znam se, nije glupo. Molim, sestro. Kako oni ovo otvore? Ok, uspio sam. Samo vi to otvarajte za mene, ja ću samo fino to da prođem. Thank you. Auć, udario sam se. Trči. Nisam ispao valjda, trebalo bi. Sad ćemo da vidimo. Opa. Nisam ja ispao? Nisam, eno. Izgledalo je kao da sam ispao. Evo na oko. 3, 2, 1. Idemo. Idemo. Trči. Trči. Auć. Ne, zašto sam to kliknuo? Zašto skačem neprestajno? Zašto i kako su ste vi ovo prešli? Preskoči. Yes. Ne. Ej, guli me. To, majstre. To. Prošli sam. Mislim da ću ispasti. Ne vjerujem. Možda. Au. Sad! To. Dobri. Čiste vi prošli ovdje. Da. Tu ne mogu. Zašto ništa ne vidim? Kuda sam ja prošla? Aha, ovako vidim. To. Tu ne. Tuda. E, ovdje je ovaj prošla. E, tu nije. Tu nije. Onda je vamo. Ovdje. Mislim da je ovdje, tako je. Tu nije. Tu nije. Tu. Tu može. Stani, ovo je komplikovano. Eliminate. Fuck, mislim da sam ispao, zar ne? Čutite na mene. Ispao sam. Ne mogu da vjerujem. E sad, ono što sam ja primijetio da ja mogu da napunim svog. Naravno ovaj. Kako mi bude ovaj kuša, ne znam zašto. Ok, neko bude. Ok, super sam. Ok, idemo ljudi, druga runda. Nadam se da ću da pobjedim, nisam očekivao da će ovako biti teško. Aha, joj, ovo mrzim, ovo sam igrao, vi niste vidjeli, ali da, ovo sam igrao, ovo je nešto najgore, iako sam prvi, vjerujte mi, ovo je nešto najgore, auć, joj, mene će ovi džakovi da ubiju. Ne znam kako sam prešao, ali dobro. Ne, neću ispasti valjda. Valjda neću ispasti. Prođi tu! Ne, zato. Trči. Šta će ove te stare druže, mili, pa prate. Ne mogu ni ja prođe. Ajde. To. Trči, eno ga cilj. Trči. Tu, sad. Ne! Ne mogu da vjerujem da sam ispao. Evo nas u drugoj rundi, morao sam da stopiram, zašto je dugo trajalo dok me izbace više 3 godine. Opet ovo. Trči kad ti kažem. Skuči! Sad će to da bude zid. Da, skoči. Na početku mi, ok, tu bi mogo, fuck, ne. Zajebavaš me.
Ne smiju da uđu. Uđu, to neće biti dobro. Nijedan za sad nije ušao, ali eno ga cilj. Eno ga cilj, a dosta njih je ispred mene. Trči, trči, brate, mili. Ne mogu da vjerujem, ovo će me ubiti bukvalno. Da, izgubit ću. Zezaš me? Ne. Definitivno mi ne ide. Oh, tu, tu! Uspit ću. Neću. Javljam se kad mi izbace. I ovome opet ulazimo. U ovome sam nedobar. Nedobar. Ok. Pratit ću ove. Tu možemo, tu. Aha, moram da skačemo. Aha. Koja Saturna? Evo ova Saturna. Idemo dalje. Koja Saturna? Ta! To! Ta! Ne! Koja? Ova? Ne. Ova su tu. Ta, trči. Koji ćeš ti? Ti ćete ove. Pošuri. Ja sam treći. Nice, dobro, nismo ispali. Opa, ispadaju dosta njih. Eno mene. Ok. Šta je ovo? Ojoj, ne ovo. Prošli put mi je bukvalno jedan hvala dok le prođem. Ovog puta imaju i ona vrata na kraju. Ti dizajn klikujme. Oh fuck, zaglavi su se. Fuck. Ne. Fuck. Ne mogu. Ne. Trče, vidim neke likove da samo trče kroz sredinu i da uspijevaju. Gdje trebam sad ići? Znači, ljudi ništa ne vidi. Kad neko ovdje prošao, i onda tu, tu. O, da, tu. Tu. Kad će sad prolazimo? Tu, ok. Niđe. Tu. Tamo neko uspije da otvori, ali kako su do tamo došli? Tu. Tu. Tu ne. Tu da. Tam. Pšuri. Dobre. Nisam ispao 11. mjesto, ljudi. Ovo je super. Ok. Opa, dosta njih ispada. Moću da pojačam iskreno. Ok. Šta? Mislim da je ovo na koju više strane. Strano stanete, tu ste pobjedili. Ne, ovo nas gura. Ovo nas gura. Ok. Ne. Ne mogu da vjerujem da sam na zadnjem ispo. Ne. Gledaj koliko nas je malo bilo ispo sama. Ne mogu da vjerujem. A dobra igrica, sviđa mi se. Super je. A dobro, ovo. Neće na sredinu idi. Idi na sredinu. Tu neđe, ne. Tu su. Trči. Ok, neđe neko. Aha, tu. Ajde, gurajte samo vi. Tu, ja mislim da su tu. Nisu. Prošli su. Trči tamo, bravo, sad gde je tu, da, trči, ka, tu, ne, tu, kako si pogodio, ne, požuri, prestigni ga, dobro, treći sam, nisam ispao. Ok, ovo ću da skipam, pošto znam da nisam ispao.
ne kontam. Ili trebam neku da dam u loptu. Ali... Kako? Oka, aha, tako. Trči. Run away. Run away. Run away. Don't, don't, don't. Imam te. Trči. Ne, ne mogu da vjerujem. Ako eksplodira... To, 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 to. Trči, trči. Ne. Ne, ne, daj njima, daj njima. Oka, run away. Ne, ne, get off me. Fuck. Ne, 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 dođi vam. Dođi, dođi, da vamo. Vi, govna, jedna. Ne, tu, tu. Run away, run away, run away. Ne mogu sad. Nemam bombu. To, to. Već sam pomislio, izgubit ću. Skipat ću ova. Ne kontam. Šta? Ja trebam da radim. Šta? Fuck it. To je... A šta trebam da nađem? Mislim da je ovdje. Što ipak to je grožđe? Mislim ono, da, da, da. Ha, zašto moram grožđe? Ok, to je zeleno. Ok, zapamtit ću. Tamo ima isto vrijeme. Kad trebalo da tu mogu da prođem? O, fuck. Mislim da je tu. Dobro, ne, ne! Zajebavate me. Ja ne... Fuck! Ovo je bilo teško. Ne mogu da vjerujem da sam uspio da nađem, ali... Ne ovo. Joj, majko mila. Joj, joj, joj. Ok, začekaj. Tu, dobre, dobre. Tu, ne, tam, tu. Ide mi, ide mi tu. Tu, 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 sad. Dobre. Tu, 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 tu. Idemo tu. Ne, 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 tu. Bravo. Ok. Idemo... Tu. Idemo... Ne, ne, prvi ću, prvi, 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 dobre. Prvi sam, tako da ne već. Dosta njih je ispalo. Ostali smo samo mi tu. Mislim da znam da će ovo biti iz... Neću, neću, dobro, dobro mi ovo ide, iskreno. Što te noge nose? Mogu da ih udaram? Dadio. Dadio, molim. Mogu da ih udaram, zato sam sve lako prešao. Ali ovo neće lako preći. Tu? Da, da, da. Tu? Da. Tu ne. Tu ne. Tu ne. Ok, tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Ok, tu, tu, tu. Ok, tu, tu. Ok, tu. Tu, dobre, tu ne, tu da, tu da, tu ne, ne mogu da vjerujem vam, da, tu ne, tu ne, idemo vamo, da, ne, ne, tu, tu, da, tu, ne, tu, tu, dobre, kraj, prvi, možda ovo da je pobjedim, u dvije sam bio prvi. Dosta njih pada. Ok, sve teže i teže.
Ovo mi se ne sviđa. Ovak. Ok, znači imamo tu banane, lubenicu, banane. Šta mi treba? Banane, evo tu je banana. Tu si, dobre. Imamo tu tri banane, lubenice, ovo, tu ću da snimim pošto čini se kao, ok, lubenica je odmah pored mene, banane su tamo, zapamtio sam, što mi treba, lubenica, tu je odmah lubenica, sjećam se, dobre, idemo, tu su dvije banane, pored njih je lubenica, ok, ovamo je grožđe. Tu su banane, grožđe, da. Tu sam. Dobre. Evo, kraju. Dobre! Znači, uspio sam i ovo, ne mogu da vjerujem. Ljudi, znači, sve manje i manje nas je, gledajte ovo. 10 nas je ostalo. Ljudi. Fak. Šta je ovo? Joj, majko. Ovo moram da preskočim. Trči. Što te noge nas si retardirane. Dobre. Ok. Nije me pukla. Se svidio, ako jeste ostavite like i ako ovaj video dođe do 3 lajka i 10 pregleda nastavljam dalje. Ćao.